Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić na Dan diplomatije 29. maj uručio je teniseru Novaku Đokoviću nagradu za izuzetan lični angažman i doprinos u promociji interesa Srbije i njenog naroda u svetu. Dan diplomatije ustanovljen je odlukom vlade iz 2015. godine, a 29. maj određen je za datum obeležavanja u spomen na osnivanje Kneževske kancelarije inostranih dela 1839. godine. Uspostavljanje ove kancelarije uzima se za početak profesionalne diplomatije u našoj zemlji. Dačić je odao priznanje Novaku Đokoviću za sveukupan doprinos diplomatiji, dodelivši mu nagradu za izuzetan lični angažman i doprinos u promociji interesa Republike Srbije i njenog naroda u svetu. Danas ćemo u skladu sa već ustaljenom praksom dodeliti i povelje za izvanredan lični angažman i doprinos u promociji interesa naše zemlje i njenih građana u svetu. Ove godine imam veliku čast da povelje dodelim našem proslavljenom teniseru i živoj legendi Novaku Đokoviću, koji je dokaz da su sportisti možda i najbolji ambasadori naše zemlje u svetu, kao i Draganu Todoroviću, karijernom diplomati i jednom od najboljih ambasadora u našoj diplomatskoj službi, rekao je Dačić. Na ovom priznanju zahvalio se naš proslavljeni teniser i nezvanični ambasador Srbije Novak Đoković. Pre svega želim da čestitam svima dan srpske diplomatije i da vam se zahvalim na veliku čast koju ste mi ukazali i dodelili povelju za promovisanje srpske narodne zove. Svakom danu se trudim i nastojim da zastupam prave životne vrednosti i karakterne osobine i vrline koje su duboko ukorenjene ne samo u moje familije, moje porodice, već i u čitavom srpskom narodu, među kojima su požrtvovanost, poštovanje, podrušnost i jednakost. Verujem da, kao i svi vi ovde, volite svim srcem vašu zemlju i poštujete i trudite se da na svaki način kada radite i živite u svetu promovišete prave tradicionalne i kulturološke vrednosti vaše zemlje i vaše nacije na najbolji mogući način. Ja volim i poštujem svoju zemlju i svestan sam izazova koji i prepreka ponekad koje imam u svetu, ali i takođe i odgovornosti i dužnosti koje imam da svoju zemlju i sebe i svoju odgovornost predstavim u najboljem mogućem svetu u svakom trenutku. Ja ću nastaviti da volim i poštujem Srbiju i svoj narod i nastavit ću da poštujem i uvažavam sve druge narode sveta, jer verujem da kada se čini i dela i misli iz takve emocije, da se ne pogrešio radi i čini prava stvar.